Emma? Мак? Франк? Само ти треба подсек! И Фей? Што си кукавица стално? Ей, нисам кукавица! Да се бориш за себе, не би стално добио батине. Не дирай брата! Не си поменула шутирање. Сасвим обична породица. Можда би желао да избегнеш отказ? Свакога му учи неки проблемчић. Знаш ли који данас није дан, Чейн? Твој дан. Тачно то. Све до тог дана. Ало? Ви сте вампири и то, радње костима. Ово је... Дракула. Владар. Добро, добро, Дракула. Pretvorit ćeš ovu ženu u vampira. To samo može ako osoba nesrećna. Baba Jaga to sredi i urekne te. Mislim da je ovo sad stvarno prava magija. Zašto se ovo ne skida? Lakav sam po celom telu. Tata? A sada problemi postaju... Jeste, to je tata. Sasvim drugačiji. Ja sam stara veštica. Ti biraš da budeš nesrećna. Tek kada budu srećni, opet će postati ljudi. I znam da je od 3000 godina stari Rolat, a tata je ogromni prdonja. Čudovište iz moje porodice. Okej, to nije ništa novo.